dragi gledalci. Ovaj sjajni trojac, evo nas u radionici. Miloša, vi znači ne provodite puno vremena ovde, u ovoj prostoriji. Pa ne provodim zato što imam drugih poslova. Inače, radionica kao radionica je osvojena, počišćena. Samo treba još alat, nisu složili. Evo ga opet s humorom. Kad ćeš da naučiš da se šališ još? 6 banki jesi ni učio se šališ. Samo da pitam jednu stvar. Evo, svi su vidjeli nagrada koju je vaš tim dobio posle ovih seoskih igara je bila noć, naravno, apartmanu. Sad, čuli smo utiske da je bilo dobro. Ko je rekao to? Ja. On je rekao je bilo dobro. Ja sam rekao da nije. Bilo... Pa ja sam se osjećao kao kućnom za pritvorom. Aha, dobro, da ste jedno čekali da se vratite. Da. Dobro, da li možda u tom apartmanu, pošto ste bili samo vas dvojica, da li je bilo šanse da dođe do nekog zbližavanja, eventualno pomirenja? Ne. Ne? Ne. Firči? Nema problema, samo što čovjek nije u stanju, uopšte hoda uspravno. Kako on se pomiri s njim? Kad kažem ne, mislim da sam dužan dati obrazloženje. Da. Onoliko psovki i uvreda koje sam ja pretrpeo u toku cijelog ovog vremena na farmi, a posebno onu noć pominjano je i klanje moje. Je li? Tako da to postoji na snimku. Sve su kamere zabeležile. A vidiš, mislim, stvarno. Dosadan si, Miloše, ponavljaš se stalno ko magnetofon. Mislim da me dosadan si kao proliv od zeca. I da dosadan si, Bojaniću! Dosadan si, Bojaniću, kao proliv si dosadan koji se briše konfetama. Daj nešto što nismo čuli, nešto što će da zabavlja narod. Pitali ste Alo? da li postoji mogućnost. Bojaniću! Ne. Dosadan! Milion puta ne. Dosadan! Pofarbani. Nešto zanimljivo, brate. Dobro, evo rekao čovjek. Da li je bilo šanse da se pomirite? Ne. A on kaže ne, Firči. Naravno, što da ne. Pa možda kad delite isto kupatilo, otkud znam, istu prostoriju. To veze ima. Pa možda se zaboravi sve to. Ali mene iznerviralo, čim smo ušli, pitao da li ima bide. Ja nisam mogu da verujem, razumeš? Šta će ti čovječe bide, razumeš? Takve gluposti, kako se miriš s takim čovjekom? To nema veze sa životom, znaš. I tako, dajte nešto zanimljive, molim vas, ubi se više od ovog magnetofona, to je više stvarno, daj nešto zanimljivo. Dobro, kamere su bile tamo, ja sam... I sve su zabeležile. Kamere su bile tamo, sve su zabeležile. Ja moram samo da kažem jednu jedinu rečenicu. Kad ti je to poslao za rukom? Jednostavno, nijedan normalan čovjek koji ima gram razuma ne bi oprostio takve... Koji angažuje mozak svoj. I pretnje. I pominjanje klanja, da ne treba klati. Ajde kad se kaže čoveka ubio bi te ili ja bi te... Ali klati, reč klati. Znači, ja sam bio u pravu kad sam njega poređivao sa nekim koljačima i tako dalje. Jesi li? I bio u pravu. Poređivao sam Majmune, jedan, kako te nije sramota, uzmeš takve reči u usta. To je istorija, to je nešto što mi znamo, živjeli, učili smo to i tako dalje. Majmunčina, ti znaš istoriju. Dobro. Ti ne znaš šta je levo, šta je desno, a ne... Važno si dovoljno 50 pari Hugo Boss čarapa. Prostačino, malograđanska jedna, kako te nije sramota da se puvaš čarapama, bre. Dobro, sad ćemo da pogledamo kako je bilo u hotelu, kako je izgledala noć koja je bila nagrada za vaš pobednički tim. Pa evo, vidjet ćemo ukratko u narednom prilogu šta su sve to kamere zabeležile, a ja sam evo pokušao da izvučem neke utiske i da eventualno pitam da li može doći do pomirenja. Čuli ste odgovore, a sada da se podsjetimo te večeri.